Žene su tople, žene su meke, žene su blijede, žene su snene, žene su ukras prirode, žene su ženstvene, žene su ženstvene. Dobroveče. Večeras razgovaramo o važnoj i kompleksnoj temi, o deci iz razvedenih brakova i o deci koje se dobiju u novom braku. Znamo svi, nekome je ova situacija teret, a mnogima je na svu sreću blagoslov. Takva je situacija sa mojim večerašnjim gošćama, glumicom Srnom Lango i pevačicom Marijom Mikić. One govore o svom ličnom iskustvu na ovu temu, a stručne savete vam daje dr. Aleksandar Misojčić. On je psihijatar i porodični terapeut. Dobrodošli, ovo je Blic žena studio. Žene su ukras prirode. Ispovest Marije Mikić i Srne Lango. Evo, pitaj mamu. Ona mi njima, ma. I rekao mi je da mi je ovaj Ifran baš simpatičan drum. Savet bračnog terapeuta Aleksandra Misojčića. U njima i tekako ima očuha i maćeha. Nemojmo misliti da te transgeneracijske obrasce dobijamo samo od bioloških roditelja. To je jedan dug, izazovan i mukotrpan put. Ume da bude jako smešan. Hvala vam još jednom što ste odvojili vreme za ovu važnu i kompleksnu temu, kao što sam rekla u najavi. I ja bih, Marija, da počnem od tebe, pošto čini mi se da odavno jedna tako lepa vest nije digla više prašine. Znači, dve trudnoće za manje od godinu dana, u divnoj si zajednici sa svojim partnerom Jovanom, imate bebu Đurđu i još jedno dete na putu. I kako komentarišeš sve ovo? Znači, ti si objavila, da za one koji možda ne znaju, objavila si vest, srećnu i divnu vest, i čestitam ti, to je prelepo. Hvala. Da si trudna, i tu se sad mnoštvo pitanja pojavilo. Naravno, bilo je lepih čestitki, ali kako komentarišeš sva ta pitanja koja su praktično zaista zadiranje u tvoju intimu i vaš privatni život? Prvo, pozdrav svima, dobar dan i hvala vam na pozivu. Pa, sad to je jako velika tema, mogla bi samo ja da pričam. Posebna emisija. Da, sve vrijeme ovdje o tome, ali ukratko ću onako. Ja nisam ošto željela da to izađe u javnost, jer i njoj sam pričala malo pre u šminkernici. Ja ošto nisam ni mislila da ću ikad više biti trudna. Koliko smo se oko svega namučili i svašta nešto prošli, jeste, podelila sam jedan deo sa javnošću i sa svojim pratiocima i sa svojim ljudima, ali ono što ja, samo ja znam ono što sam prošla i kako sam prošla. I prosto kad sam saznala sam trudna, samo sam pomislila da ok, ovo je znak, ovo je dar od Boga i izgurat ćemo kako znamo i umemo. I htjela sam da to onako ostane samo za nas, ali postoje, eto, svakakvi ljudi. Ja sam sedela sam jednog dana baš sa Jovanovim sinom i s Jovanom, menjali smo sličice, bili smo na polju i meni telefon odjednom krenuo da zvoni. To je bilo na sve strane, znači bukvalno vibrira, zvoni, ne znam više šta se dešavalo. Meni samo ako prođe kroz glavu, novine. I naravno imala sam šta da vidim, neko je objavio da sam ja u drugom stanju. Prvo, to valjda i dalje postoji neki kodeks da se malo sačeka, da se vidi da li je sve u redu, da li sve kako treba, sa bebom, sa mnom, sa nekim stvarima osnovnim. Ja sam žela, ne bi ja to mnogo, mnogo dugo krila i zbog posla i zbog svega, ali prosto sam želala onako da mirno spavam, da mi stigne taj prenatalni test, da sa svojom doktorkom utvrdim neke stvari, ali ne, više se ne zna apsolutno ni za kakva, ni pravila, ni poštovanje, i to je izašlo u svim novinama. Ja nisam znala u tom trenutku i hormoni i sve kako da se nosim sa tim, i jednostavno sam odlučila da je najbolje da ja podelim sa svojim ljudima. Ja sam došla znači, reakcije, mislim, u novinama malo su me satrali u čošak oko svega. Verovatno je zato i bilo nekih ružnih komentara, jer sam ja to tako na bum objavila. Nisam ni stigla, ni, mislim, opet kad pogledaš zašto bi se ja bilo kome pravdala, ali onako je sve nekako bilo jedan veliki haos i
prosto mislim da se na kraju dobro snašla. Moja je bila odluka da kažem ništa. Neću ja da dozvolim u novinama da pišu svašta. Ja ću da kažem da sam trudna. Iako sam i dalje, meni je prenatalni test stigao tek pre neki dan. Iako sam i dalje bila onako u nekom strahu i od prve trudnoće i od svega, da li će sve da bude kako treba. Ali kažem, više ljudi ne znaju. Ni za šta. Ne poštuju apsolutno više ništa. Tako da me više ništa ni ne iznenađe. Ali najvažnije je da je to... Ajde, kažemo da je to i za tebe, jel' tako? Jeste, tako je. Ne mogu, neću više o ružnim. I da prosto treba da uživaš u tim danima i mesecima koji slede. A zašto sam ja tebe pozvala danas? Zato što si ti, čini mi se, primer, upravo lep primer za ono što je tema današnje emisije. Jovan, naime, ima sina, jel' tako, iz prvog braka. Ponosno pokazujete činjenicu da je taj vaš odnos lep. Ono što mene interesuje jeste kako... si se ti upoznala sa Jovanom i da li si ti tada znala da on ima dete iz prvog braka? Jeste, pa prvo mislim da je samo sreća dece najbitnija. Ljubav je takođe najbitnija stvar u životu između partnera, ali prosto negde se desi i da ljubav prođe. To su neke stvari koje očigledno možda mi ne možemo, kao što ne možemo kontrolišemo koga ćemo da volimo, tako možda može da se desi da ljubav izbledi vremenom. Ja sam možda mnogo mlada da priča sad o tome. Meni se desila ta bajkovita ljubav. Ja se nadam i molim Boga da je to za ceo život i imam takav osjećaj. Znala sam da ima sina iz prvog braka, ali meni to nikada nije predstavljalo nikakav problem, jer kod mene u srcu ima mesta za sve. Prosto, ja sam samo želala svakom trenutku da on bude srećen i da mali Vuk bude srećen. I ništa mi drugo apsolutno nije bilo važno. Ukratko sam odgovorila, da ne dužim, pošto vidim da sam otišla u dubioze. Ne, to je sve ovaj deo ove priče, vratit ćemo se posle na odnos, na vaš odnos. A Srna, kod vas je situacija sledeća. Vi imate sina Aleksu iz prvog braka, onda ste sa kolegom Irfanom Mensurom dobili Filipa Pavla, izvinjavam se. Pomoćiću vam. Da, možda bolje vi da kažete. Stvar ume da deluje, da, kao nemoguće zasložiti Lego kockice, ali su ipak savršeno fabrički urađene, tako da ovako stoje stvari. Dakle, Irfan i Ljilja, njegova prva supruga, su imali pre mene i moje dece ove rođene, takozvane, formalno Filipa, divnog, milog, matorog čoveka umeđu vremenu. Na drugu stranu došao je na svet, hvala Bogu, Aleksa. I potom se na kupu desio Pavle. Dakle, i moj prvi bivši muž, pošto imam dva bivša, jeli? Moj prvi bivši muž umeđu vremenu takođe ima još dvoje dece. Ne pominjem to tek tako, nego zato što od Filipa, dakle, kao najstarijeg u nizu, pa na... ovamo, redom, mi se, da, dobro uklapamo, rekoh, Lego kockice u sve, da brakove, da razvode, ali nekako izgleda da smo, ako za razno i nismo imali pameti, ono za izbore partnera imali pameti, jer verujem da to dođe posebno bitno i onda kada više niste intimni partneri sa ocem svog deteta. S obzirom da je li ta sreća deteta koju Marija pomenu ipak za početak i kraj dana najbitnija, to je valjda svima jasno. U tom smislu, malo, pa eto nas svih zverovali ili ne, za stolom mi slavimo skupa rođendane, datume, rođenja. Veselimo se i pronalazimo puno argumenata za ono što je dobro u našim životima. Naravno da nije ništa savršeno, da. Ja sam htjela da vas pitam, kakvi su izazovi bili? I kada ste saopštavali deci odluke koje su bile u tom trenutku ili razvod ili novi brak? Nisam vam ja dovoljno hrabra žena. Meni inače na neke druge teme stalno govori kako sam hrabra. Uvijek mi se čini da se neko strašno prevario jer se nikad... takvom nisam osjećala, vrlo odlučnom u svojim nekim principima životnim, da, ali znam sigurno da nikad nisam bila dovoljno hrabra za saopštavanje deci. Ja sa decom sam počela da razgovaram i pre nego sam ih rodila, ako me razumete što hoću da vam kažem. Dakle, malo je tema koje bih se usudila da samo saopštim deci. Mislim da deca zaslužuju puno ozbiljnije pozicije od toga. Čak i sada, kad su već maturi, pa bi čovek rekao imam pravo na razno,
svašta diskutujem sa njima i nekad se slažemo, nekad ne. U tom smislu razumem šta ste me pitali. Baš i Filip sa Ljiljom i Irfanom, davno pre mene razvedenima, a tako boga mi i Aleksa, htedoh reći moj, ali to ne bi bilo fair, nego naš Aleksa. Razni su zaslužili funkciju da budu važni u njegovom životu davnih dana. Je bio čovek koji u stvari mene konačno i na opozivo spojio s Irfanom, da vam pravo kažem. Pa ne, mislim, kako možeš da budeš sa bilo kim? Da možeš, naravno, ali postoje i veze koje se ne ozvaničuju. Te bi ja tako mogla imati lični život, naravno, koji nema veze sa mojom decom, kao što biva u fazama u životu. Ali neko koga uvodiš zvanično u život, neko sa kim ti se dete viđa, apsolutno mislim da mora biti sve u 16, prvo vrlo proveren čovek u svakom smislu, a onda i detetov izbor. Ne bih ja bila u Irfanovom životu, hoću da vam kažem da Filip nije rešio da sam ja u redu za njegov život. I ne bi Irfan bio u mom životu da Aleksa nije rešio da je Irfan i to prvi naglas izgovorio na moje zaprepaštenje. Vrlo sveže pamtim i moje 2,5 godine. I rekao mi je da mi je ovaj Ifran baš simpatičan drug. I rekao, Ifran nije loš, a? Rekao, ja bi se sa njim družio. I onda su se oni tako družili, jel da? To je bila mnogo važnija tema od toga šta ću ja dalje. I dalje su to važnije teme, da. I tako smo se međusobno birali, jel? I baš kao što ni mom prvom mužu, sa eto Aleksom i svima nama onda u paketu na jedan, drugi, treći način. Moram ga pomenuti zato što mislim da i taj izbor, kako bih rekla, i Golub je moj prvi muž neku vrstu širine u svakom smislu umeo da pokaže vezano opet za Irfana na jedan način u našim životima, a s druge strane i pa birajući svoju buduću ženu koju takođe ima, jel da? I gajeći to potom dvoje dece krasne koji su naravno u svakom smislu onda u nastavku deo svih naših pređašnjih života. Zvuči jako komplikovano, a zapravo kažem, na početku i na kraju dana niti smo deci kod nas, prosto takvo smo društvance se zatekli, obećavali nekakve savršenosti, niti smo sa jednim ili bilo kojim detetom pričali kao nekakvi ljudi koji sad velike odluke donose u nekakvom velikom savezu odraslih, a oni će da trpe, to prosto nije manir. To nije bio manir ni mojim roditeljima, niti bih ja to čak kao dete dozvolila da nekom nome tako barata kao evo sad da znaš od sutra. Mislim, pa nećemo tako. Ništa tako. Pitanje za doktora. Hvala vam što ste odvojili vreme. Veliko mi zadovoljstvo, pošto ste psihijatar i bračni psihoterapeut i pravi sagovornik na ovu temu, da nam sa stručne tačke gledišta iz prakse objasnite kako držati sve te odnose harmoničnim, kako da uspe ovo o čemu Srna govori na svom primjeru. Jer znam da nas gleda mnogo žena, sve više razvoda, sve više ovakvih situacija. Možda i bih pre, složit ćete se, pre 30-40 godina nije bilo toliko, ali danas je to prosto, to su sve, tako kažemo, obične porodice, postaju običajne i česte. Hvala vam na pozivu, jer iz ugla porodičnog terapeuta smatram da je ovo jako važna tema. I upravo je Srna spomenula neke od dilema koje čovek ima u tom momentu kada, kako ona lepo reče, postaju jedno sjajno društvance. Jeste taj izraz upotrebljen. Mislim da je to veliki izazov za čoveka koji ulazi u porodicu gde već postoji dete. Ta pozicija se dosta razlikuje, čak i ako taj čovek jeste roditelj iz nekog prethodnog braka. To nije pozicija roditelja. Mi roditelji zaboravljamo da imamo jednu blagodat, a to je jedna bezuslovna dečija ljubav. I imam osjećaj da ponekad to ne cenimo dovoljno. A kada dolazimo kao očuh ili maćeha, mi tu ljubav treba zaslužimo. Mi treba da se izborimo od toga da smo drugar ili neki stranac postali čovek koji ima roditeljsku ulogu. To je jedan dug, izazovan i mukotrpan put. Proces. To je apsolutno proces. I ume da bude jako smešan. I sad važno je i u kom momentu životne evolucije se dešava. Verovatno je najzahtevnije kada se dešava u periodu adolescencije.
adolescencija je period bunta sam po sebi. I mi tu imamo jednu živu dinamiku odnosa kada adolescent traži neku slobodu sa kojom ni on ne zna tačno šta će, niti dokle ona ide. A kada se ni vi kao biološki roditelj ne možete nekad izboriti, a kamoli kada ste... Kada mi kao roditelj osvestimo da treba da mu damo neki delić slobode, a ne znamo koliko i dokle. To je izuzetno zahtevno i za roditelja. A mnogo je zahtevnije od čoveka koji se naša u porodici u procesu, u porodici kao maćeha ili kao očuha. Takođe je nezgodno i ako je u životnom ciklusu školskog deteta. Sad treba drugarima prezentovati u predškolskom i u školskom životnom ciklusu, dete prvi put se susreće sa sredinom. I on prvi put sredini treba nešto da objasni ko je došao pred školu pred njega, ko je došao na roditeljski i tako dalje. To je takođe jedan izazov. Ili očuh, ili koje su to sad, koji su termini koji... Htjela sam zapravo, izvinite što vas prekidam, ali kad ste već pomenuli reči očuh i maćeha, kod nas čini mi se ti pojmovi imaju konotaciju negativnu, da. Imaju negativnu konotaciju, možda su na malo i bajke krive. Uvek je neka zla maćeha bila i to negde arhaično nosimo u tim radnim sećanjima. I ja, kad sam upotrebio ovaj izraz, imao sam osjećaj da je malo rogobat. Kolika je odgovornost zapravo i kako se neko ko je sad, reći ćemo očuh ili maćeha, nosi sa tom odgovornošću u poređenju sa nekim ko je biološki roditelj tom detetu? Da li ja kao neko ko nije otac ili majka biološki tom detetu, imam prava da mu možda pružim više i materijalno i emotivno nego biološki roditelj? Da li postoji granica, kako da kažem, tu u pružanju ljubavi u bilo kom obliku? Kako se to... Ja znam da se, pošto imam situacije oko sebe i znam da se ljudi lome čak i oko tih stvari. Malo pre smo spomenuli davanje. Ako mene pitate, ljubav je davanje. Ja skoro pa verujem da su to sinonimi. Ne možemo da volimo ako ne dajemo nekome ko je kraj nas. Tako da taj čovek koji je ušao u porodicu koja ima dete, zaista treba da daje i misli da će sve to doći na svoje ako nije previše nestrpljiv. Dakle, odnosi se grade i ljubav i poverenje i granice se vremenom stvaraju. Samo ne treba biti nestrpljiv i ne treba ići brže nego što može to da ide. I jako je važno da biološki roditelj negde ne gura tu celu priču, nego da pusti njih dvoje ili njih dvojicu ili njih dve svejedno, da izgrade neku vrstu svog odnosa. Da oni polako preuzimaju neke roditeljske uloge, kao što je odvođenje na trening, kao što je odlazak na roditeljski, čekanje ispred škole, neki razgovori. Jako bi važno bilo da izgrade postepeno neke rutine u kojima možda čak i nije uključen biološki roditelj. Da imaju neko svoje vreme. I da imaju svoje vreme, tako da odgovornost ne da nije manja, nego ona čini mi se u nekim momentima jeste i veća i zahtevnija nego što ima biološki roditelj. A bez podmićivanja, čemu su ljudi često skloni, da to tako banalno, ali zapravo vrlo precizno nazove, mislim, očuh maćeha, jel da? U toj situaciji se nekako, čini mi se, ljudi često bore i sa tim da li... Ono što dobro roditeljstvo podrazumeva, to je i neka kritika, to je povremeno i neki konflikt sa detetom. Tu se sve meri, čini mi se, i premerava više nego kada to dobro roditeljstvo primenjujete na sobstvenom detetu. Kako se, Marija, ti nosiš sa tim u kontekstu druženja i provođenja vremena sa Jovanovim sinom? Da li si imala makar i one bezazlene dečije situacije u kojima te odbije? Oni i dalje... Ja moram samo da kažem da je Vuk potpuno ono dete s druge planete. Znači, mislim da ima mnogo, mnogo, mnogo veliki udeo u tome kakvo je to dete. Postoje neka deca kojima prosto je teško prići. Ja sam imala tu sreću da je Vuk otvoren, uvek raspoložen za druženje, da sasluša, da snimi situaciju i to je meni mnogo olakšalo sam pristup njemu. A od početka, pošto sam ja generalno takva, jeste ja sad imam šminku i minđuše, ali ja sam generalno kao neki dečak, meni je mnogo bilo lakše njemu da priđem. Ja sam se od početka prema njemu postavila kao drugaru i nikad mu nisam podvlađivala.
Znači, znala sam u nekim trenucima da sam jako oštra prema njemu, ali je on na taj način naučio da poštuje ono što ja njemu kažem. Nikakav autoritet u smislu da sam ja nešto moćnija od njega, nego prosto se zna. On sam oseti, na primjer, kada je on kod nas, kada ja sam, na primjer, bila sećam se 9. mjesec, ja ustajem, spremam mu doručak da njemu sve bude super, pa gledamo crtaće, pa igramo ovo, pa idemo u igronicu, pa šetamo. On je tačno video koliko se ja, na primjer, trudim za njega. A to je, po mom mišljenju, retko kod neke dece da to svesno, na primjer, on posle toga dođe i meni obere cvet i kaže mi hvala ti. Mislim, meni se sad plače za tako neke stvari, ali to je puno, puno, puno do deteta. Ali mislim da se ne treba folirati, jer u najmanju ruku sa tim detetom, ako planiraš sa svojim partnerom da ostaneš, treba provedeš mnogo veliki deo svog života, dok to dete, na primjer, jednog dana ne bude imalo svoj par, pa i tada ćeš ga vidjeti jednom nedeljno na nekom ručku. Ne mislim da živiš sa njim celog života. Ali prosto treba izgraditi neki prirodan odnos. A kako on sada reaguje na, recimo, na Đurđu i kako reaguje na ovu vest koju... Pa ja mislim da mnogo veliki deo je Vukova majka. Mnogo. Znači, to može da bude borba protiv vetrenjača prosto, ako je druga strana i dalje u ljubavi, i dalje protiv toga, ako brani, ako... Ja znam mnogo takvih primjera. Mnogo takvih primjera gde deca ispaštaju prosto zato što ljudi ne mogu sami sebe da iskontrolišu za neke stvari. Znači, vode se ratovi preko dece. Ja ću to javno da kažem, jako veliki deo je Vukova majka i drugi deo je naravno Jovan koji je sve to, koji je uveo cijelu priču. Znači, ja sam tu došla kao jedan šlag na tortu koji njemu treba da ulepša jedan deo života sa njegovim ocem, da ne budem neka veštičara, da budem prirodna i da njemu bude lepo kad dođe kod nas. Ja sam tako shvatila taj zadatak. Hajde da mu bude lepo, hajde da mu ulepšamo taj neki deo njegovog detinjstva. Naravno, postoje trenuci kad se mi posvađamo. Ja uopšte ne bežim od toga. Ja neću njemu da podlađujem. Znači, ja želim sutra, kad on ostane sa mojim Đurđom i daće Bog sutra drugim detetom, ja želim s njim da imam odnos kao da je moje dete. Želim i njemu nešto da ukažem, na primjer, sutra kad ostane sa njima ili bilo što slično. Pa kritika i ne podrazumeva grubost. Kako često ljudi, kad si kritičan na neku temu, se ponašaju kao da to podrazumeva grubost i ne znam koju vrstu strogoće. Kritikovati se moramo. Moramo. I možemo i na najtopliji i na najljubavniji način. Mislim, to što detetu, partneru, peri, miki, lazi, imaš na neku temu da kažeš ili zameriš, ne znači da si đavo postao ili da treba da ga, ne daj Bože, boli fizički. Pa da, ljudi često, primetila sam u praksi oko sebe, pa mislim i na TV-u i ovamo i onamo, nekako kao da su sinonimi nezadovoljstvo nekim postupkom i strašna surovost. To jedno s drugim nema veze. Ajde, baš sad, izvinite što vas prekidam, da vidimo sad, da ne širimo, pošto imamo još puno pitanja, pa da prosto obradimo sve teme. Ja bih sada voljela da pogledamo anketu. Naše sugrađane smo pitali nešto na ovu temu, pa da vidimo šta oni kažu. Široke narodne mase, da. Ovako, partner ima svoju neku prošlost i... Naravno, decu iz tog nekog drugog braka ili svog nekog drugog života, naravno da bi prihvatio i čuo bih i pazio kada su moja deca. To je stvar čoveka, u stvari. Znate, neko ne može, ali trebalo bi. Sad, malo su to osetljive stvari u odnosu na decu. Da li će da prihvate maćehu, jeli? Ali mislim da to može da funkcioniš. Pa moraju da se vole kao podjednako. Jel... da bi imao normalnost u kući. Pa trebalo bi upravo da imaju isti tretman ko svoja rođena deca, da se integrišu u porodici, da se ne pravi podvojnost. Mogu. Ja imam taj slučaj. Reorganizovana porodica. To je malo teže. Može, ako je čovek takvog karaktera, da bude fin i prema toj deci. Ali u dubini duše stoji neka razlika, nešto što nije kao svoje. Dakle, pitanje je bilo da li se deca muža iz prethodnog braka mogu voleti kao svoja. Doktore, je li to previše radikalno pitanje?
pa možda je čak i suvišno. Ne. Mi zaista treba da težimo ka tome da to bude jedna porodica koja ima svoju toplinu, svoju nežnost, da ima neke svoje rutine, da je to bude jedna vrsta utočišta od svega onoga što i tu decu i te roditelje čini u svetu van porodičnog doma. Tako da dom jeste toplina i u toj toplini nema različitosti između članova tog porodičnog sistema, ako mene pitate. Makar treba da težimo ka tome. Mogu samo da kažem, vezano za ovaj prilog, kako se vidi razlika u dobima, u vaspitanju ljudi, u smislu, stvarno su se mnoge stvari promijenile. Znači, evo, jedan mlad momak je rekao, moraju da se vole. Mislim, moraju, ne mislim, ništa se ne mora u životu, nego kako je njemu to, prosto ovim nekim... Prirodno stanje. Novim generacijama, kao da su navikli da prosto ljudi se razilaze kad se ne vole, deca, šta, kako, snalaze se dalje. Evo, a ovo, na primjer, bakica na kraju rekla, uvek će to da bude jaz. Da, da, da. Mada moram u odbranu prethodnih, izvinjavam se, ako sam opet preširoka, ali stvarno ne mogu da dođem ovde i da izigravam graničnike, ovo je preozbiljna tema. Ja moram da kažem da mislim da se velikim delom neke ove stvari, kao i razno u životu, i uči u tom smislu, a u odbranu jednog dela nekih pređašnjih ljudi. Ja sam imala očuha kog sam obožavala do njegove smrti, koji je bio lud za mnom, s kojim sam se često ne slagala, kome sam se užasno smela nekim njegovim tvrdoćama prema životu i nesrazmerama u jednom pravcu, a vrlo svesna da imam jako dobar položaj u njegovom životu. Ali to je zato što ste bili bliski, imali ste blizak odnos, verovatno. Hoću da vam kažem, da, prosto do ljudi je... Moja mama je imala, uzgred budi rečeno, 3 braka. To nam je prosto porodična obaveza. Šalu na stranu, moram malo da razbijem ovu ozbiljnost. Mislim, džaba nam bez smeka uzgred na kraju dana sa sve decom, ako je moguće oko kamina. Ništa nam više ne treba. Nekom toplom čokoladom i čajem. Mislim, niko nije savršen. Kad te uče ljudi oko tebe dok si mali, čini mi se... Neki se, naravno, i sami izbore za te misli i živote, hvala Bogu, da, kako bih rekla, samo je do truda i da se vratim do tog davanja i do pokušaja. I nema unapred pozicija i nema moranja. Pa mislim, neke se pozicije, ne neke, sve se pozicije zaslužuju. Žene su ukras prirode. Mi kao ženski magazin godinama se bavimo tim temama i vrlo dobro mapiramo probleme i pitanja žena u Srbiji. Pa imamo, recimo, baš na ovu temu smo imali pitanje šta kada dete pati, živi u porodici i pati za roditeljem koji mu je biološki roditelj. Jako je važno, dakle, kada se dvoje ljudi uzmu, šta su oni po definiciji? Emotivno seksualni partneri i roditelji. Dakle, oni su se razveli i rastali na ovom jednom partnerskom polju. No nisu se razveli na roditeljskom polju, niti treba da se razvedu na tom polju. Naravno. I jako je važno da tu jednu tenziju koja postoji u partnerskom odnosu ne prenosimo na roditeljski nivo. Da nema borbe za moć, da nema borbe za uticaj na dete. Sad smo govorili o različitim porodičnim kulturama iz koje potiču jedan ili drugi partner. Da ne nastane otimanje deteta da se opredeli za jednu ili drugu porodičnu kulturu. U tom smislu, ta ideja da se mi raziđemo kao partneri, a da ostanemo roditelji, zapravo jeste jedan test odraslosti. Koliko nismo deca, koliko smo odrasli. Izgleda da se svi slažemo oko toga, ali nije to baš uvek tako. Porodične kulture su izuzetno različite. Kad emocije prođu u jednom trenutku, te različitosti postaju veće. I onda se negde insistira na tom jednom kontinuitetu naše ili njihove porodice. Verujte mi da kao porodični terapeut sam se toga nagledao, iako ovako kad mi razgovaramo, izgleda da je to najjednostavnija stvar oko koje se svi možemo složiti. Znači ti porodični modeli koji se nasleđuju i koji su različiti, često imaju uticaje. Tako je, transgeneracijski. Naprimer, sam da se malo pre šalila, ali govori zaista istinu, suštinu, a to je da ako napravite genogram jednog porodičnog sistema, mi možete videti da se razvod javlja skoro istom frekvencijom kao neka nasledna bolest. Suprotno od toga je jedan pojam koji se zove zabrana na razvod.
To su, dakle, ljudi koji nipošto ne dozvoljavaju sebi to pravo da se razvedu. To se takođe kao jedan od uverenja narativa sreće u nekim porodičnim kulturama. Tako da, to jeste nešto što se prenosi kao način života i jedan mađarski analitičar Sandi je uveo pojam porodičnog nesvesnog. Ako je Freud govorio o ličnom nesvesnom, Jung o kolektivnom, evo, kaže porodično nesvesno. I zaista postoji nešto što se kao ideja normalnosti prenosi sa kolena na koleno. Jer kako mi gradimo ideju normalnosti? Imamo tri uticaja. Jedno je lično iskustvo, drugo su ti transgeneracijski obrasci koje rano usvajamo, upijamo živeći sa roditeljima i u njima i tekako ima očuha i maćeha. Nemojmo misliti da te transgeneracijske obrasce dobijamo samo od bioloških roditelja. I treći faktor jeste uticaj sredine. U kombinaciji ta tri faktora, dakle ličnog, transgeneracijskog i socijalnog, mi gradimo našu ideju normalnosti. Nekada te normalnosti mogu biti dijametralne i nepomirljive. Verujte mi, iz toga se onda javlja tenzija. Ako se to prenese na roditeljstvo, onda dete trpi. A druga tema koja se isto često pominje jeste kada se jedan brak razvede, zato što tu nešto nije štimalo i uplovi se u novu vezu koja je u tom trenutku ili u novi brak koji u tom trenutku deluje kao velika sudbinska ljubav. I sada je u tom početku to sve romantično i sve je idealno. Ali kako da ta ljubav opstane, ta nova ljubav, usled tereta i izazova roditeljstva, rodbine, jedne, druge, svekrve, tašte, svega toga što čini kompleksnost upravo Veliki izazov je životni ciklus sa tek rođenim detetom. Možda vi to znate. Ili ako ne znate, ako ne znate svu tenziju koju može da nosi, onda ste izuzetno srećni. Tako da, ovaj moment u kome ove porodične različitosti, kako vaspitati dete, kako razmaziti dete, kako negovati dete, koja je uloga oca, koja je uloga majke u tim procesima negovanja deteta i tako dalje, se najbolje vidi u tom životnom ciklusu sa tek rođenim detetom. Tada najčešće i naši roditelji smatraju da nismo samo mi dobili decu, nego da su i oni dobili decu. I smatraju onako jednim nepisanim pozivom da se uključe u naše živote. Dakle, šta se u tom momentu dešava? A pritom imate, znači, kažem, i dete, jedno dete iz jednog braka, drugo dete drugog braka. Mislim, mnoštvo tu odnosa. Vidite sad, prvo, dobili smo skroz novu ulogu. Postali smo roditelji, ništa ne znamo o tome. Dosta smo bili samo partneri. A onda nas je porasto broj. Ne samo da je nova beba, nego su novi naši članovi porodica porekla koji su nam se približili. I onda je to nešto što zaista može doneti jednu lepotu, ali u slučaju neslaganja može doneti i tenziju. Evo, mislim, dajem vam primer. Ne znam, ima vam neko od sve te dece u čoporu, a ceo čopor je vaš. Mislim, ipak je važno da vi osjećate da je čopor vaš, kako bi vam rekla za početak i za kraj. Pa ne, mislim, meni su jednog trenutka svi bili u hormonalnim krizama. Ja sam se osjećala kao... Da, ali mislim, to je redovna pojava. To hoću da kažem, da ne bude zabune, ne moramo da banalizujemo stvari da bismo rekli da je moguće prevazići. Da, jedno dete je, ne znam, učilo da sedi i padalo iz dupka, a potom drugo je bilo u preuranjenom... Meni se uvek sve preuranjeno dešava, uvek neko žuri u neku hormonalnu fazu za koju se ja još nisam s dovoljno kafa spremila ni tog jutra, ne u životu. Pritom sam prvo dete rodila, samo da kažem, i to u 21. jedva godini, da, studirajući i tako dalje i tako dalje, imajući verovatno pravo da i dalje sama odrastam, ali čini mi se da je vreme za novu generaciju. Nije mi se desilo, smislila sam da tako hoću. Dakle, ova je bio u predpubertetu, lud, ova je bio u predklimaksu, kuće mi je bilo u psihološkoj krizi identiteta. Mislim, da, svi ludi, ali kako da kažem, ja ništa, ni jednog trenutka svog postojanja, ni unutar kuće, uzgred budi rečeno, pa evo ni ovde u studiju, kad već sam pristala da dođem i pričam o nečemu o čemu je lakše ćutati da se razumemo. Dakle, ne postavljam kao unapred dobijenu bitku ili kao unazad laku bitku. Meni je sve teško, ja otkad znam za sebe, meni je sve teško. Ali da, pomenu doktor zrelost. Zrelost, imao ti 21 godinu, ili 60, a nažalost znamo da se ne podrazumeva da kad neke godine napuniš si zreo. Možda nisi nikad, a neko je i sa 20.
Dakle, ta zrelost u kojoj si ti ipak svakog jutra spreman, pa prvo, ako već pričamo o ovoj temi, da izabereš čoveka koji ume da se nosi sa onim što ti doživljavaš kao život, odnosno da imate iste ciljeve, iste poglede na koncept života, imate neku kulturološku mapu sličnu i tako dalje. Mislim da to uopšte nije zanemarljiva tema koga biramo za svoj život, jer taj neko možda posle neće biti naš partner, ali će i dalje biti otac, odnosno majka našem detetu. Dakle, to je prilično ključna stvar da pričamo konkretno kad kažete. Pa potom pristati sa koliko godina na činjenicu da si ti prvo sav pogrešan na hiljadu tema. Ne zato što hoćeš da si pogrešan, suočiti nego... Suočiti se sa sobom. Pa suočiti se sa svojim manama, sa svojim neširinama, uostalom sa svojim predrasudama, jer tako imaju, nemajući neke predrasude, znam, bila sam tu, mislim da sam strašno široka jedna ovako osoba, pa shvatim da u stvari imam neka preduverenja pogrešna na neke druge teme. Dakle, u stvari, pristati na to da je život bukvalno neprekidni rad, pre svega na sebi, i onda jedno pošteno, pre svega, biranje partnera na nekom širem nivou, a ne baš samo za intimne potrebe, jel? Mislim, imati svest o tome da je čovek mnogo više od onoga šta ti se u krevetu dešava, pa ne žuriti ni u ozvaničenje takvih nekih situacija o kojima pričamo. Ja gledam, evo, sad i to ću vam konkretno reći, kad insistirate, gledam priličnu količinu ljudi, muško, žensko, potpuno nebitno, koji sa svakim novim partnerom, a već imajući decu, pa razvedeni, žure da tog novog partnera prezentuju deci. Ja mislim da je to strašno, bez želje da zvučim preosuđujući, ne volim sebe takvu. Ali, kako da kažem, zato sam na početku priče, pa možda nisam sasvim jasno se dorekla, rekla, jedno je imati lični život, a jedno je to koga upoznaješ i zbližavaš sa decom. To su, mislim, ljudi često pretrčavaju preko nekih faza. Naravno, verovatno iz najbolje namere, ne sa željom da urade loše za svoje dete. A mislim, ne može dete da ti upozna svako ko ti se dopao na žurci. Taman da ti na sve imaš pravo, jel da, nekako na nivou tvog ličnog života. Ali onaj ko će ući u život tvog deteta u najmanju ruku, pa makar ti sutra ispostavi se i da si pogrešio, mora da bude čovek ili žena koji u svakom smislu provereno nekako tu funkciju zaslužuje, pa je dalje osvaja i sam. To hoću da kažem. Dakle, da, teško je. A šta sad s tim? Nećemo se ubiti, nego se ipak smijati. Smijati! Marija, ali kad već pričamo, kaže se na konkretne stvari, ali želim da kažem konkretne stvari. To nije prosto banalizacija teme, ali dešava se, na primer, dešava se ženi koja ide sa, koja je maćeha, sa detetom, znači iz prvog braka svog muža, kao što recimo se vama može desiti, da kažu, ha, vidi kako liči na vas. To je, recimo, može da bude neprijatno detetu koje je možda u pubertetu. A imala sam ja situacije, gde nam kažu, na primjer, bili smo na moru, nešto, evo, pitaj mamu. Ona mi nije mama. Ja kažem, dobro, Vukice, ja onda kažem namerno pred njim, na primjer, kažem, ja mu nisam mama, ali mi se slažemo kao da jesam. Znači, moraš nekako na psihičkom... Savladati. Tako je, moraš da priđeš detetu, jeste, ja ti nisam mama, ali ja sam ti tu podrška, ja sam ti drug. Ja ću da probam, nikad neću da probam da ti budem kao mama, jer je tvoja mama prvo i osnovno, znači zna se. Ja to njemu i pričam stalno i mislim da se to jasno i vidi. Ali pokušavam da mu dođem, da mu priđem neko da kaže, ona mi nije mama. Nije on to loše mislio, ali prosto on je mali, on u svojoj glavi ima svoju mamu i svog tatu i onda neko kaže za mene da sam mu ja mama. To je njegov neki verovatno odrbeni mehanizam. A kakva bi ja lujka bila, na primjer, da se naljutim na njega i da mu kažem, pa dobro, nisam ti, mislim, svakakvi ljudi postoje. Ja sam samo njemu, na primjer, u tom trenutku približila da mu nisam mama, ali da se nas dvoje družimo i da ja mogu da mu budem, pa ne može, ima samo jedna mama, ja sam ti drug, na primjer.
To je jedna od situacija, ali možda će ta maćeha nekome biti mnogo bolja od bilo koga drugog, jer ona možda nije mogla da ima dece. Mislim, sve je povezano usko sa svim, bitno je na kraju toga kakav si čovjek i kakav si u duši. Pa, mislim da se na lične kapacitete na početku i na kraju stvari svode, a zovimo ih kako god hoćete. Jeste. Što se mene tiče, ili si dao da se vratimo na to sve od sebe, ili... Doktore, svi ovi odnosi su... imaju tu neku zajedničku nit, ali i svi su individualni. Ali da li postoji neko generalno uputstvo da se vratimo na ono što je neka suština poruke koju hoćemo da pošaljemo u ovoj emisiji? Znači, šta je neka osnovno uputstvo koje vi, recimo, možete da date kao psihijatar ili koje primenjujete u praksi? Šta je to? Ja znam da će svako reći komunikacija i razumevanje, ali konkretno, kažem konkretno ponovo. Dobro, jesmo dok nije banalno. Kada bih morao da izaberem jednu reč, ja bih izabrao strpljenje. Mislim da je to najvažnije. Mislim da su ljudi nekad nestrpljivi. Ne može dete da nazove imenom kako mi želimo dok ne prođe dovoljno vremena, dok se ne zaradi to poverenje, dok ne bude dovoljno topline, dok ne bude dovoljno izgrađen odnos. Tako da... Mislim da ne treba da žurimo, ne treba da pritiskamo, jer onda se javlja jedan začarani krug. Mi dajemo puno, a to zapravo gura to dete od nas, jer mu je toga previše, a mi zapravo to tumačimo da smo malo dali. Pa onda dajemo još više i vrti se jedan, kako bih rekao, začarani krug. Treba biti opušten, treba biti autentičan. Svaka porodica ima pravo na svoju osobenost, na svoju porodičnu kulturu. U toj porodici svaki član ima pravo na svoju ličnu autentičnost. I ako mi budemo tolerisali i pokazivali dovoljnu fleksibilnost za naše različitosti, sve će to doći na svoje mesto. Srna, od vas jedna rečenica koja bi bila ključna. Pa da, pravo na potrebe i različitosti se svakako, mislim, na svim nivoima u porodici treba da neguje. Pa znate šta, ne bih ja ništa poručivala. Ja ću vam reći da moj sin koji ima svog očuha je njega istetovirao na ramenu. Hoću da vam kažem, lako je stvari proglasiti lošima, jer se prosto stvari zakomplikuju, hteli mi to ili ne. Mislim da ljudi imaju kapacitete u sebi i treba samo da reše, da ih neguju i koriste. Da budu često bolji nego što stignu da budu. Ne znaju da umeju da vole i više i dublje i dalje, a može se puno toga. Slažem se apsolutno. Marija? Pa ja ću samo reći da u svemu ovom što nam se dešava, da li porodično ili svemu oko nas, mislim da je jedan život i da bukvalno svakog dana treba samo da vidimo kako ćemo ga najlepše iskoristiti. Da najviše što možemo damo, da najviše volimo, sutra nas možda neće biti. Tako da to se svodi i na ljubav i na porodicu, na kraju krajeva i na sve te odnose. I mislim da je sve ružno baš gubljenje vremena. Eto, to je neki moj moto. Jako kratak. Slažem se apsolutno sa tim motom, a sada ćemo da pogledamo na kraju našu redovnu rubriku Prustov upitnik i da vidimo koga smo danas pitali neka pitanja koja karakterišu njegov život iz malo drugačije perspektive. Ni sa jednom. Nisam ja ni približna nekim istorijskim figurama. Svoju ćerke. Što suviše praštam i puštam mnogo vremena da prođe dok nekome kažem preterao si. Stidljivost. Nikada, ali zaista za mene se zna nikada. Jo, ja volim sve. Da si me to pitao kad sam imala 20, nabrojala bi ti široke kukove i suviše velike grudi. Trebalo bi malo, ne znam, ovo, uže lice, mo svašta bi. Sada, sa 54, ja zaista ništa ne bi promenila. Kajanje, što se nisam više puta udavala, već samo jednom. Pak ćerka, Lenka. Ove cele godine sam beskrajno srećna. Daj neko drvo da kucnem.
zato što sve ono o čemu sam sanjala postepeno mi se dešava, a tokom ove godine negde sam, ja mislim, zaokružila život i od sad mogu samo da uživam. Da pevam, pa da ne budem voditeljka i novinarka, već samo pevačica, ja bi bila lepa Brena. Da, ili Ceca. Savršeno, umorna sam, ali neke dobre stvari sam uradila, tako da se osjećam jako dobro. Da sam uspela da živim od onoga što lako radim, da budem dovoljno vredna i disciplinovana, da uspem da dete podignem zarađujući od onoga što lako radim. Isto žensko. Bolest onoga koga voliš. Domaći omiljeni pisac mi je Siniša Kovačević. Stranih pisaca mnogo je i ja sam završila svetsku književnost, pa ne bih da pravim tu selekciju. A od slikara mnogo. Milena Mijović-Durutović. Baš me briga gde živim, bitno mi je da tamo gde ja živim, tu je moje dete. Volela bi u 105. godini, 105. baš ceo vek, da vidim šta će se dešavati i da vidim kako mi se unuci, žene ili udaju, to bih volela i volela bi da stignem još 3-4 puta da se udam, poslednji put u 84. Tragedije se dešavaju, a sreća se gradi. Bio je ovo Prustov upitnik, a tema kojom sam se ja danas bavila sa mojim gostima Marijom, doktorom Misojčićem i Srnom Lango je zaista neiscrpna. Ja bih volela da smo mi danas bar dve predrasude razbili ili neka dva konkretna saveta dali svim našim gledaocima i čitateljkama Blic žene i portala Žena. Hvala vam još jednom na vremenu koje ste izdvojili. A mi se, dragi gledaoci, vidimo sledeće subote u 18:15. Doviđenja. Žene su stvarno...